Kineska vakcina protiv virusa korone u Srbiju je stigla u petak, a Agencija za lekove i medicinska sredstva za nju je izdala upotrebnu dozvolu. Ovu vakcinu, koja deluje tako što imunološki sistem izloži umrtvljenim česticama virusa, bez rizika od ozbiljne reakcije na bolest, danas su primili i građani Šida. Kako kažu, za vakcinaciju su se odlučili zato što u tome vide izlaz iz situacije i zaštitu od virusa korone. Opredelio sam se da primim to, jer iz svih informacija proizilazi da bolje dobiti nego ne dobiti. Pa vidim da to ima jedini spas za čovečanstvo. Pa zbog koronavirusa, zbog toga što starije i... Da bi primili vakcinu, građani moraju biti potpuno zdravi. Pre same vakcinacije obavlja se lekarski pregled na kojem lekar utvrđuje da li je bezbedno da pacijent primi vakcinu. Vakcinacija će se za sada vršiti samo radnim danom, a vrše dve lekarske ekipe. Za danas, kako kažu, planirano je 75 pacijenata koji dolaze na svakih 10 minuta, te se ne stvara gužva. Mora da se pregleda, nema akutnih febrilnih stanja, znači akutne prepade. Ako nije, pacijent ima unazad 3 dana temperaturu i naravno umeđu vremenu ako neko se nije razboleo od COVID-19, a prijavio se ranije, znači onda ga obavestimo kada dođe. Predsednik opštine Zoran Semenović zajedno sa saradnicima obišao je prostor Doma zdravlja gde se vakcinacija i obavlja. Kako kažu, jedini punkt za vakcinaciju biće u Domu zdravlja. On se ovim putem zahvalio medicinskim radnicima koji su spremno dočekali vakcine te organizovali vakcinaciju tako da se ne pravi gužva i da se vakcinacija obavi bezbedno. Zahvaljujem se Domu zdravlja koji je ovog puta dokazao da je na visini zadatka kompletno i u organizaciji i u stručnim kadrovima. Uvidom u stanje pacijenata koji dolaze i način na koji se oni ponašaju nam dokazuje da vremenski period 10 minuta razlike između pacijenta do pacijenta sasvim dovoljno. Na taj način ćemo dnevno moći preko 60 ljudi da vakcinišemo. Za sada su građani vakcinisani kineskom vakcinom, a očekuje se da sutra stigne i ruska vakcina, te će se građani vakcinisati onako kako su se za vakcinaciju prijavljivali. Dom zdravlja Šid ispunio je sve uslove koji su bili potrebni da se vakcinacija organizuje. A kako kaže predsjednik opštine, zahvalan je državi Srbiji koja je obezbedila veliki broj vakcina kojima će se izvršiti imunizacija kompletnog stanovništva.